naravno da je najteže ovde. Ali verujte, teško je i veliki gradovi su geto, geto za dušu. Ljudi više nemaju dušu, ljudi rade od ujutru do uveče, nemaju susret sa svojom decom, nemaju, sve je u jednom, na celoj planeti u jednom velikom globalnom padu. Opet u Beogradu vam mnogi zameraju tu povezano sa Kosovom. Pa znate kako, ne može niko sad to da ti zameri, ali dosta toga verovatno, bila sam dosta dugo izopštena i ne pojavljujem se na televiziji, nešto, ne zovu me reditelji,